Dobrodošli u životnu priču o fudbaleru Paul Labille Pogbi. Pogba je francuski fudbaler muslimanske veroispovesti. Njegovi roditelji su poreklom iz Gvineje. Rođen je 15. marta 1993. godine u mestu Lagny-sur-Marne u Francuskoj. Pogba je visok 191 cm i težak je 84 kg. Igrač je sredine terena. Pogba ima dva starija brata koji su blizanci. Mlađi od dvojice blizanaca je Matijas Pogba i on je takođe fudbaler. Trenutno igra za holandski klub Sparta Rotterdam, a takođe nastupa za reprezentaciju Gvineje. Stariji brat je Florentin Pogba, koji je, verovali ili ne, takođe fudbaler. On nastupa za francuski klub Saint-Étienne. Pogba je započeo svoju karijeru sa 6 godina igrajući za lokalni klub Rossi en Brie. Tamo je proveo 7 godina pre nego što je prešao u fudbalski klub Torcy, gde je bio kapiten u kategorijama ispod 13 godina. Nakon jedne sezone u klubu Torcy prešao je u profesionalni klub Le Havre. U drugoj sezoni u klubu Pogba je predvodio svoj tim kao kapiten. Te sezone je pomogao klubu da bude drugi na tabeli u ligi za decu mlađu od 16 godina, odmah iza fudbalskog kluba Lens, a ispred klubova kao što su Lyon i Nancy. Tada je i počeo da igra za mlađe kategorije francuske reprezentacije. 2009. godine prelazi u fudbalsku akademiju Manchester Uniteda i tamo igra 2 sezone za juniorski tim. Nakon toga Sir Alex Ferguson ga povlači u prvi tim, gde nažalost ne dobija dovoljno šanse da se dokaže u velikoj konkurenciji. Nakon toga, 3. jula 2012. godine odlazi u Juventus, gde počinje da se probija kao jedan od najboljih igrača na svetu. U Juventusu se zadržava od 2012. do 2016. godine. U tom periodu pomaže klubu da osvoji 4 titule za redom u italijanskoj seriji A. Takođe osvaja i 2 titule Kupa Italije i 2 titule Superkupa Italije. 2015. godine biva ubačen u idealan tim godine od strane UEFA. Te godine je pomogao Juventusu da dođe čak do finala Lige šampiona, gde su ipak izgubili od fudbalskog kluba Barcelona. Nakon veoma uspešne priče u Juventusu, Pogba se ipak vraća u stari klub, Manchester United. Taj transfer je bio rekordan i iznosio je 105 miliona evra. Za reprezentaciju Francuske je prošao sve kategorije i osvojio nekoliko trofeja. Osvojio je svetsko prvenstvo za fudbalere mlađe od 20 godina 2013. godine. Dobio je nagradu za najboljeg mladog igrača 2014. godine zbog performansa na svetskom prvenstvu 2014. Takođe je pomogao reprezentaciji da dođe do finala Evropskog prvenstva 2016. godine. Pogba važi za veoma interesantnog igrača, pogotovo medijima, jer je veoma eksplicitan. On često menja frizure i trudi se da bude interesantan kao što se može primetiti. To bi bilo sve o Paulu Pogbi. Nadam se da ste uživali. Koliko vam se svidelo, komentarišite, lajkujte i subscribeujte na kanal. Do sledećeg klipa, veliki pozdrav!